Tetka, kako si? Ja nisam mama tetka. Gospođo, Bravo gospodine Savo, kako ste? ili si gospođica? Pa, ja sam gospođica. Joj moja, Kako ste moja. vi? Jel igramo ili ne igramo? Jel se gledamo? Ajde, jednu ćemo odigrat, ali Ma mrka je kapa. hajnovala, pa nismo. A ono, ba, tetka, ona, našminkana, kaka će biti? Udi vam proći pa vidi. Stari, odmah me ba je. Šta ima? Ajmo, tap, tap, šer, šer. Ajmo. Šta ti znači to, tap, tap, šer, šer? Pa tako ja naučila, vježbam. Naučila od drugih, pa onda ja to tako. Pa ja sam ovdje 10 dana, 15, ja to nisam ni put rekao. A ozbiljno? Šta ću to govorit ko mi? Pa ja moram, ja sam 20 dana, ja moram. Više si tu, gledao sam ja ovaj TikTok, ti si tu odavno. Otkad? Ima i mjesec dana kako si ti tude. Jel moguće? Ma jebeš ti mene uzra mozak, moguće, ja šta je? Pupane, hvala, ljudi, hvala svima. Danas tebe noć lutam, čini metan, želim sjela. Koliko godina imaš, bogat? 55, Savo. Joj, pa nije to tako baš zanimljivo da se razgolušiš, jebote, da. A šta bi ti, brate, šta bi ti? Pa nije onako, bolan udar će te zima, ladnoća, onaj na latevce. Ne može, kod mene je lijepo toplo u kući. Ma nije, toga se sikiram, bolan. Nemoj da se brineš, Savo, meni je žao kad se ljudi sikiraju. Meni je to žao. Dobro, Aldini, ljubite bratara. Mirso, ne. Reci mi, bogat je sudata i unučadi veliku ima, sigurno. Ne, nisam udata, nemam djeci i nemam unučad i da ti kažem nešto, planiram da se ženim. Šta da radiš? Da se ženim. Pa ko će te sad, Bona, jesi smakla s pameti, šta je tebi? Ne, ja, dragi moj Savo, još biram. Evo vidiš, ja na primjer, evo da si ti slobodan, ja tebe nikad ne bi u životu pogledala. Ma ne bi ja tebe prvo pogledao, kamo li ti mene jebem, ti dan te ti jebem. Pa to ti kažem, a kamo li ja tebe, jest. A kamo li ja tebe? Joj, koja riba, Bog te masu. Tebe ni biro više, tetka, neće ljubite. Gospodine Savo. Pa kakav gospodin ne može tako pustiti u kraju? Pa dobro, seljačino Savo, može li tako? To može tako. Dobro, seljačino Savo, da ti kažem nešto. Ja sam stvarno pokušavam da budem sa svima ljubazna. I ja pokušavam, ali tetka, majke, eto, moraš mi baba biti, ozbiljno ti kažem. 98 godina, ali nije to u redu, ljubim ti srce da tako se tu pred narodom. Koliko djeca, mladi, sve bolan šta ti je. A u redu ti je da ti dođe maca diskrecija pa da prostačite, to ti je u redu, jel tako? Šta u redu, mrsno sam je. Jel to tebi u redu da neko uđe i da prostačite, jel ti to u redu? Mrsno sam ja, macu. Ali jel ti to u redu da prostačiš? Ne prostačim ja, jebem ti da. Nego ona. A jesam ja jednu ružnu... riječ rekla? Pijem ti dan i ja nađem budale sve ovdje. Ti si pametan, Savo, ti si jako pametan. Nećete mi pogrebno društvo jebem. Sekundu. Jebem.
Ni pogrebno je društvo neće. Ne smije se, ba iznervira me. Babetina je došla i zvala isto ime u koze i jebem ti. Ovdje ti je napisao slovo pozitiv. Dobro jebem ti, dan te ti. Moram se odjaviti, jebem ti, dan. Ne možeš odjavljivati. More kako da je blokiram? Kako se ona zvala? Ne znam kako je zvala, naćemo je ujutru i blokira, jebem ti. Ili je pratiš? Ma, otpratit ćeš mi je istog momenta. Tata, Šta je? uzmite tu onu listu gdje tražiš ljude. Nju nađi. Pozvat ću đubre upi, iznervirat će me, gubi se. Pozovi slobodno i sam da javi. Neću nikako. Pozovi je. Slobodno je pozovi i blokira i izađi. Tako urad bolje. Joj, đubreta moja majko. Evo ti moca. Lijepo je.